Spars ima Supreme Nexus, ovde nalazim se na PB serveru, probavam nove heroje. Predamnom je Katarina. PB is bugged, bla bla. Neki skin je izabrao, ja sam izabrao skin, nije mi dao skin, jeste zabagovanije. Šta buildovati, nema pojma, idem na top lane, treba mi nekog. Da mi vraća samo health ili manu, onda mi nije baš to korisno. Ko mi je na topu? Trebalo bi da mi poređe heroja automatski, ali nije, vid sve isti heroj. Niko nema teleport, niko nije na topu. O, ne minioni, stanite. Duzemo ovo sranje, pa kud bog da. Jesam dobro pogodio, ne daj mi manu. Jo, ne, jo, mogu da se vratim, please, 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 ozio vratim, please, please! Zabaravio sam, nije bitno. Čekaj, ovaj na topu. Ja sam na botu, ajde, onda još bolje. 9, 13, 9. Ovo je dobro, ali kad nemam dagger, onda mi ne vredi ništa. Ne znam što ovi rade, uglavnom, znači PB server je totalno drugačiji, novi update, svaki dan će izlaziti po dva videa, jedan teoretski, drugi praktični, gledat ću da svake videe sa herojima upotpunim sad to tim danom kad izađe njegov update i tako to, tako da vidjet ćemo. Asasine možda izbacim sutra, pa onda krenu videi od ponedeljka i tako. Rengar i... ko je ovo? Jinx Flame. A što ne pucaš Rengara, brate? To, samo da ga ubijemo. Ovak. Neko mi je sporo sve, imam 200. Pinga, ali dobro. Pao je tamo, ladno na njega. Ako dobije memo, ću čak i da ubijem. A nestoje, nestoje dagger. Uglavnom, vidjeli ste znači video kako ide Katarina, šta se radi. Sad ću ja probati da radim neke sick play-eve, jesu mi sve na... Smartcastu, jest, dobro. Uf, ništa posebno, mogu bi kao malo da vardujem. Vidjeli ste i update za vardove i za steltovanje i sve što je bitno. Oho, vidio. Pa će ovaj ljutiti ako mu budem krao creepove. Ja ne znam da sam dobro uzal Luna i Master, vjetno i jesam sam uspelo imao jako malo. Ovo duplove baš ima veliki cooldown, znači mora se uzimati ovi noževi. Inače ništa nećete stvoriti. Easy prey, ili imaju oni junglera? Imaju, Talon je jungler, ladno brate. Kroz Blood Fizz umro od Talona. Znaš kako su Talona ubili? Kako ovo udara? O, boga mi veliko je. Jesam ja uzio jednog creepa, nisam ni jednog, ja sam apsolutno šampion. Možda bi čak i mogao ubiti kad bi skočio na nju. O, brate, jebi ga. O, vidi, vidi, zaboravio sam na ovo. Ne moš mi ništa, ha ha! Dobio sam čak i jedan stak, jel tako? Još su ovi Star Guardian minioni sranje. On je treći level i jas. On je jači realno, ja nemam šta da skočim. Stiću dagger ovdje za svaki slučaj. Uzao sam ga, ne vredi, aj ništa. Ovdje ne vredi mi se ovdje tući, jer da ću izgubiti dosta creepova. Aj sačekaj ću creepove. Bolje mi možda uzem nešto experience, a vidi nema ovdje. Ova je tu zverka, ali mi nema grave, sad tu je. Ajde uzem ovog miniona. Please, please, please. Virni, virni, brate, brate, virni! Brte, brte! Ovo samo ispušta više na prvi damage koja je ispala. Jako se teško igrači Katarine, oni pravi hardcore igrači, naviknuti na ovu novu. Jer je mnogo, mnogo, mnogo drugačije. Ubio sam ga, jesam, dobio sam još dva staka, vrh, ja sam car. Mijenjali smo jedan za jedan. U tu kobinju, ali ne mogu, brate. Ne mogu, deću, moj health. Šta mi treba, dajte ma. Ovo bi mi bilo skroz cool, kao malo da ih mi healuje, ali nema. Nešto puno golda za to. Idemo grave safe. Uvijek kako sam lepo skočio. Ali dobio, ovo movement speed si isto dobio. Da. Jedno je kad vi čitate i kad pravim video, a drugo je skroz kad igram u igri. Jednostavno,
Iako ja mislim da znam, nemate taj osjećaj znači, koji steknete igranje heroja. Morate baš igrati nekog heroja da bi naučili baš da ga igrate. Nije dovoljno kao pročitati i pogledati video i šta već. Baš morate uzeti u ruke. Ovaj nam pinguje na zmaja. Stižemo, brte, stižemo. Jo, meni ovdje sav health, brate. Uhuhuhuhu. To, kaj sam ja car, kako sam ovo radio, ne znam. O, heal, heal, heal. A malo mi heale. Imaju i biljke koje idu i kao tipa udari mi u jednu stranu. Trš, evo, eksplodiram. O, to isto moram snimiti, to će biti pre. Ja mogu sve odjednom, brate, toliko promjena ima, haos. Interesting, a? Ima je zanimljivo. Ovo i čizmice. I ja na pičići, to je to, dosta. Moj Graves, gura to Graves, moj. Vidio, ova ima malo healtha za malo da nije ubija. Ako dobije level 6, možda iće, ali... Nema ni mane više, gotovi. Sad može samo da umre lik ako ostane tu. Evo ga, gotovi. Tup, dva, još dva. Još jedan, tup! Bravo Jinx, bravo, odličan si. Sad je najgore što ja nemam osjećaja za ovo... Čekaj, vidimo da li ću uspjeti da je... Exekutujem. Neću. Baš malo damage pravi od uplove, mislim da je više. I da vardujemo ovamo. Sigurno će nam neko doći ponovo da nas kolje. Tako. Nema niko onaj ward za deny visiona. Dobro. A, uzao mi je kilo, ajde, nema veze. A, on nestade. Uuu, koji džemič. Možda je trebalo čak i duplo V da maksujem, a ne Q. Ali, dobro, okej. Sve cool. Double kill Katarina, ko je više na feedan? Fizz, boga mi, Fizz je na majku. Ali kaže, ne znam šta radi Katarina. Jo, jel meni ovo što treba? Uzet ću neku drugu verziju, bolju. Ability power, cooldown, health. Da, ovo je najbolja verzija. Ready for trouble? Ulti 72, ne znam koliko smanjuje sekundi. Pažnjima picks up dagger, koliko pravi? A, treba mi AD, a? Ne, treba mi. Samo zbog jej, ne treba, a i ulti. Mada bolje i AP nije nešto. Nisam slušao turret, nisu, dobro je. Ej, rođače. Sada kad je neko izleti. Baš ima dobar wave clear, brate. Dva daggera i otišao ceo wave EQ. Ima relativno mali cooldown kad se baš puno bije. Brate, mi bi trebali dobro da se pazimo, dobro, a na Rengari nam idu, onda ne moramo. Uhuhuhu, sramo. Ko je umro naš, ko je umro njihovo? Naš mid, 3 kill, brate. Bukvalno. Da li vredi ostajati ovoliko zbog turreta? Ništa, ostaće Graves, ja ću da begam. Graves, ako nas namataju... Evo, vatar.
Ovo dvoji. Ne bi ja Gravese, Gravese... Gravese, pa šta ne vredi. Ladno se ubio. Aj, ja sad troje, četvoro, brate, jebi ga Gravese. Na koga skačemo? Neko je bacio neki ulti, ne znam šta. Imamo neki movement speed od zmaja. Aaaa, vidi, vidi, vidi. Uj, je lepotan. Možda skočiš preko, baciš ward. Uj, je ladno, a? Dobro, on ga je ubio, to je okej, skroz. Ovog je on ubio isto, to je double kill, to je okej. Ovo će tražiti mene. Ako nije pobegla. A da imam ward, ladno, bret. Nisam iskonto. Dobro, sve cool. Ladno kupi dok leti ove dagere, valjda. Mi smo ubili dvojicu, ne jednog. Ja bi trebao da se povučem taktički. U bazu i da potrošimo 1000 golda. Ove kad ubiješ, razore se na manje delova. A vidi, ono mi predlaže osranje. I ovo, ajde uzet ću. Budem brži. Probi ja svoj malo da pomognem, mi smo baš iskušali. No, ovaj ne znam što toliko ostaje uvijek, brat. Neće imat dovoljno, nemaš. No, no, dobar exhaust, baš dobar, brutalan exhaust. Baš mu je bacio tačno kad treba. Damn, death exhaust. Eto, skonto i ono. Dobro je dao sve od sebe. Mogu si ga ubiti da nije bilo exhausta. Tu sam, druže, ne brini se ništa, stižem. A što nisi ti uletio da me spasavaš da se tučeš? Koja si sisa, bre? Sisa jedna. Ne mogu da verujem kakav šupak. Ja sve izbacio i islešalo se. To kad gubi pa nema osjećaja nikako za feeling. 0-5 lig misli da je džubre. A jest. Ova gala gala, sija ovaj ulti, brate, kao vatromen, kao za kinesku novu godinu. Ne znam što su ga toliko nabuđili, brate, vredi svaki pare, a? Toliko sam prednost imao i sad došao i na Fido. A ne mogu da mu pomažem jer se neće nikad tući. Grave svi što krlja uništava, brate. Pokupit će sve minion. Hoću kulu na midu i onda idem dalje. Ajde, prvo ću da ispušam nešto. Malo sam se failo ovo nešto. Evo vamo, bacio neki ward. Bacio ga. Dobro, malo loš si ga bacio, bre. Pa ovaj Yasuo radi da mi znate. Ubije krabu. Šta će tebi hraba rođeće? Treba ti 500 godina da ubije. Kako ga ukrade, šupački, brate. Znaš kad ću ti ja tankovati to? Kako ovaj nos pada iz lupove strane. Sad ćuš dumem, brate. Gdje ona biljka, hilošderka? A da probaš da skočim na tebe, ne? Biljka, hilošderka. Je ovo dagger, jesu? Nemate toliko veliki brst, već morate baš da planirate damage, brate, što je onako jako frustrirajuće. Imam osjećaj kao da igram nekog pokonu 16. heroja, brate. Uopšte ne mogu da se naviknem da je ovo Katarina.
Pogotovo što duplove ne praviš, eto, to je ono veliki jak udarac. Jako, jako veliki. Sad šta bi trebala graditi, možda osvajanje. Jako veliki udarac i ovdje baš veliki ping, brate, sve nekako kast i niko ne mogu da se navikne. Možda bi trebalo da uzmem blue buff, a možda i ne. Biljka heal ožderka. Koliko opravi sranje, 150. Rip, nemaš CC, gotov si. Dobro je Jinx ovdje na bot, ona je dore, tako da mogu trojica maksimum. Ali ova kula će pasti. Ova je na botu, odlično. Sad idemo brate na top. Evo je healer drka. Ubit ću joj, ali će neće pokupiti. A što mi slow ovo je healer drka? Koje se... Znači imaš nekog i da zajebeš kao i da pokupi heal i ono ga slow ovo i kao rip. Uvijek ubacim duplo V, brate, reko sad ću da i pobijem ono djavola, ne može. To je tolika navika ostala, treba će mi dva mjesta da se navika. Ovo pada, odlično, bit će još gold, da je zagubimo u killovima, ali kulome deremo. Ajde neke vardove ono. A što si tamo pao, rođo? Šta sad možemo, ne možemo ništa. Možda ovdje ako nas postane zarobljeno, kako to, ali ne. Ništa nismo uzeli, ajde idemo na bot. Ovaj dive je, brate, lik. Dobit ću vore, stavit ću ga ovdje. Double kill, a nije nam baš pametno, ja su ovaj, ti si loš jako. Ona ima oba buff. Ja bi stao u ovaj žbun, braćo. I bi čak i obišao ovako. A ne mogu, neću moći jako toliko što. Mislim da nas čak i vide. Bika heal ožderka, koje ime maj. To smislio samo. Ne, zašto me pratilo toliko sranje? Da sam se tuho, da onaj nije otišao okolo, seljak, brate. Biko, heal ožderko, šta mi radiš? Porušili smo sve ove prve kule i sad bukvalno nemamo nikakvi team play, nemamo ništa. Samo idemo od lane do lane i tražimo killove, to nam se kupo košta u internucijama, pošto imam mnogo više killova. Ova isto traži solo neku akciju, ovaj se povlači malo pa će da ga napadne sa dvojicu. Zašto ga nisi udario još jedno? A teo je da se kurči, znaju da ima dovoljno damage-a, ladno. Tako ti treba. O, vidi, ovaj kulu će srušiti. Ne znam da trčim na mid ili na... Ovo mi je malo loše što ne padne ispred. Jako je loše kad treba da uzmeš neki farm ili nešto, nemaš pojma šta da uradiš. Ali oj glup lig, brate, gled ga. Ne vredi. Ladno me je sačekala prva jača, ona ima video, ju ima 25 stakova, mati mila, brate, se pitam što me tako brzo ubija. Nju su više fidali nego ovi mene. Kako me iznenadi, ali ladno nisam vidio da je prošla tuda. Koliko ona ima ability powera, 300, ja imam 100 možda, 190. Ovo umrećeš brate, nemoj zebavati, mada nema ulti. Nema ulti baga. Zajebujemo. Ja ne sam ništa kako da se zajebavam, brate. Baš sam se kurčio i sad sam platio. Ovo mi je loš jako, vidite, ali baš je loš. Treba sam uzeti onaj isto tak damage. Mada bi mi trebalo više golda, lajci. Možda mi nije tako loš. Treba Ryla izduziti. Hoće biti neki team fight nešto jače, neće, ima ih više.
Umri kurvo. Ja, ne heal orderka slovo. Uf, za malo, koliko ping imam, reku, sad kad me pogodi, brat. O, ispucala ulti, nema ga 100%. Mene nešto heal, vjerojatno zmaj. Lepi heal, brate, skroz lepi. Imam 2000 gold, ajnicu kuću, treba da imam na zmaja. Ne možda ću ja da priđem. Možda čak i ubio. Oj, treba prvo nju, brate. Uspeti, hoće. Bro. Kako je zezno to skupljanje. Ja ne bi tu da se zezam, više dosta mi je. Ovih mojih baš nema, da treba i kad treba. Mi bliže dijem peške, bliže mi, aj čak ću da skočim od dađim minijana. To ovi kakav sam loot, pa ću bacim opet movement speed, off, sad sam brži, brate, mnogo. Možda bi mi trebala i ovo. Mada bi mi Ryla iz više trebala. A ovo će ti zginje, a? Ali oj, kad se on toliko na feedo, brate, on uništava ligu, 18-8. Ajde, ja ću da ispušujem midi, tamo se nađemo kod tureta i tako to završimo. Da pokupim dagger šumpo, cooldown is manji, znači kao treba da tajmujem. Dagger šumpo i tako to. Znači da izađe daggerovi ubiju pre nego što ja bacim šumpo. Tako, tako mene ti udaraj, slavno da sutra me mlati. Tako, dobro je. No, begamo, a? Begamo. Bežanija, idemo na bežanijski kose, ajmo. Možda i ovaj turret uzemo ako budemo jako dobri, ali ja nemam turret. Ovaj nemam ward, nažalost. Probat će ovi sledeće 100%, gledaj sad. Sad ću ovdje daću mu vision, evo, dao sam. Nije mu pomoglo. Ispao sam opet dobar čove. Ovo me traži, a? Preskače zidove. Imam 800 golda, koliko će mi to doneti sreće? Nešto ne pretjerano puno. Ovaj lik ladno može pretržiti cijelu mapu za vreme koje ja mogu da prejašem mapu na mountu, a mounta nema u ovoj igrici, ali sve jedno. Ladno, brate. Ovo moram češće da palim ovako, da idem brže ovako, kao zmija. Čak i dovoljno, a nije o taj moment speed, ovo je od baze. A ovo, volo da ubijem, ubit ćemo. Niko ne kupuje one wardove što ubije vision nikova. Ajde vama po kripove, valjda neće tići ja svoprije. Prišao bi tamo, ali ćemo izginuti. Tako da budu sam sigurno one kripove koje će ja svo da me prestigne. Jesu ubili nekog? Jesu dvojicu. A, lovi kolju, brate. Evo ovo biđi. A ne, ovo je za vision. S koje strane staneš, te dobiješ ovaj kao true sight. Baš dobre ove biljčice, baš komplikuju igru. Samo će biti teže još novim igračima da nauče sve ovo, majko mila. Ne da će im biti teško nego. Ubiše talona, ubiše. Palilo mi je malo. Da, kako sam ga zajebo? Zajebo sam i sebe, ali dobro. K
Cut really, ja namjerno sam skočio u njega, koliko se ono stranje povećalo, brate, ste vidjeli ulti koliko je bio? Napisat ću mu lol, sorry. Kako da se izvučete na neznanje uvijek? Ja bih ga, brate, naš nisam znao. Gdje je onaj potion? Da li da kupim ovo sranje? His ult got buffed. Kao sad ne znam, nemam pojma, nisam znao. Ne znam zašto nisu uklonili Fizza, koji car. Dobar je Fizz, dobar je, malo na Fidan, ali dobar. Mnogo je teža Katarina, mnogo, mnogo, recimo jedno 5 puta teža. I svi ste hejtujete i reći da su uništili, ali ona stara je bila retardirana jako, brate. A ovaj ide ipak na bolje. Da kad mi izlete, majko. Sad nas ima više, možemo da ih malo. Šta je ovo? Šta se desilo, kako mi je opao neko ko vision, šta se dešava? Ovo je upalio nešto. I have slain an enemy. Oh, koliki je, brate, ste ga vidjeli? Ju majko, koji buff na vizu. Ovaj će htjeti da skoči, a ovaj se spalio. A mogu ja da zgazim ovaj dalje? Ao, brate, ne možeš joj pobeći. Treba sam bacan spellove, majke mi. Ne možeš kad uvati mene, to je to. Ima više ability powera, mnogo, brate. Sad zivim zonju, sad ću joj da je čekam. Ispao sam pglu, jako pglu. Graves is gonna be even more broken this season. Šta su radili na Gravesu? Vrat su ga malo buffovali. Au, ima ovaj item brutalni, ovo sam treba kupiti, mada mi ne znači da sam na Katarini. No njemu je baš super. Aha, aha. Srš, bravo. Sad ćeš da umre od kule. Ace, a? Ja bi trebao ići na bot lane, kao, ajde, pokušat ću. Imam malo kao atak tog moment speeda i to. Ima full build, ova ima full build, ja meni fale dva itema. Znači, bukvalno dok ne imaš Q i duplove, sada ne igraš. Ko je uzao, ja? Koji si ja car? A pobijemo ovamo. Ne treba da idemo na mid sad, možda bi trebalo barona nekako da uzemo, mada imamo očajan damage. Pogotovo, Katarina ne da ne ima damage za uzimanje tih objektiva, nego oče živi. Ovaj bacaš na prvog minijona da hoćeš da padne, a ovaj cool jako. Vitality is a lot stronger it seems. A sad su ga prebuffovali malo, mislim da će nerfovati. A ne znam šta ćemo na midu, brate. Aaaa, brate, ko me ubio? Ova Katarina mi izlete iz mraka. Još sam kao imao spreman bag i sve. Čekao sam ulti, to baci na kraju, onda bacim zonju, ali ne vredi, bila me pre toga. Ne, ovo će mi trebati. Ispo sam njuba opet, ali dobro, bar nisam negativan, okej sam. Igrao sam support Katarinu, AP full, brate, nisam uzao 100 miniona, gledaj, sramota. To, GG, well played, jeste, ovaj Grave nas je iznao, brate, baš odigrao dobro league. Vi sad igrao AD carry-a. Napisat ću mu VP Graves, dobar si bio, svaka čast. Ništa, izgleda da je to kraj. Super mi je katica,
Svi će biti ljuti zato što su je promenuli jer je generalno mnogo teža za igru i neće moći da one shotuje iz dva udarca. Ali ako se baš dobro nauči, recimo ovaj lik igra protiv mene, on igra mnogo bolje. On baš zna kako da ispuca kombo, meni treba recimo sekund i dva. Njemu ne treba, njemu treba pola sekunde i odmah se vidi ko je bolji, tako da. Da igram jedno 10 partija malo bi mi ušlo pod kožu i pogotovo skonto bi da duplove ne pravi damage odmah, ali ono. Mislim za neki početak je okej, okay. Da li mi se sviđa? Evo sad sam otključao ovo govno, nema ni veze. Da li mi se sviđa, ne znam. Iskreno ne znam, ne mogu da odredim iz ove jedne partije. Ali... Komplikovanije mnogo, mnogo je teža, znači, ja sam loš lig rev sa 20.000 golda ima. Mada ja imam koji ostali svi, tako da nisam toliko loš. Onda oni pokupio sav skoro farm u botu, tako da. Ne znam šta da mislim, imam pomešano osjećanje. I ja sam volio onu staru Katarinu, bila jako jednostavna, brate, i ono bukvalno, samo si trebao brzo da klikćeš i da znaš unapred kakvu kombinaciju ideš, ono, nisi imao vremena da se prilagođavaš usput, kao je sad ću to već, tu, i to odigrao se, šta si odigrao, odigrao si u 3 sekunde, tako da. Ne znam, mnogo je sporiji gameplay, možda se ovo mnogim League of Legends igračima neće svidjeti, ali oni ljudi koji su spremni da daju Katarini jedno 100 partija i kad se naviknu na pozicioniranje dagera i skakanje 3 puta možda čak i u jednom kombou, onda mislim da će skroz ok biti, pogotovo će biti Katarina jaka protiv tih skill based heroja, recimo Yasuo, Zed u lane-u i ne znam, Ziggs-a možda isto, moće puno da skače, mislim da će i to stvarno značiti u lane-u. Vel'Koz možda isto. Tako da mislim da će biti dobra protiv nekih heroja, protiv nekih će biti živi užas, tako da. Ali je definitivno vidim u nekim kompozicijama, znači, mislim da ne zavisi čak toliko više ni od ultija, već prestalno zavisi od ultija, znači super basite vi sve spelo, imat ćete pouk, ali ulti je ono, alfa i omega, amin. Ali do sad ulti mislim da nije bio presudan faktor ni od jednom od fajtova, tako da. Opet je ono sve na damage-u, ali pošto će ovo sljedeća sezona biti definitivno sezona asasina, mislim da ćemo je moći vidjeti, pogotovo ako je neki pro baš ono pokupi i krene da je uči i samo nju bude igra. Više ja sam imao teleport, nisam nijednom iskoristio, ja sam idiot. Tako da eto, to je bila Katarina, vidimo se u nekom sljedećem videu, to je to, ćao!